preko kože održava se po 17. put. I to tako što brucoši u koloni idu centrom Bora i traže svog bruc majora, koji će im pomoći da budu primljeni u rudarski esnaf. Uloga bruc majora je da sprema mlade brucoše i da ih odvede na skok preko kože, da oni tamo dokažu da su spremni i dostojni da budu primljeni u časni rudarski stalež. Ranije vremena su ljudi preskakali ok, znači tako su dokazivali da su pravi rudari. S napretkom tehnologije i okna su dobila veće dimenzije, tako da je to postalo jako nebezbedno. Onda su rešili da preskaču kožu, koža je simbol rudarstva. Pre nego što zvanično budu uvedeni u rudarsku profesiju i dobiju majstorsko pismo, studenti u igrokazu Skok preko kože odgovaraju na razna šaljiva pitanja pred prezidijumom, koji čine iskusni, ali i mladi rudari. Zašto mi nosimo šaljeve na glavi? Rudari nose šaljeve da nešto ne pada na pamet. Najstroža kazna za neznanje je obavezno prisustvo na dosadnim predavanjima. Skok preko kože je jedinstvena manifestacija u Srbiji koju mi tradicionalno održavamo već 17. put. Nešto čime pokazujemo da rudarstvo nije samo crno, već da ima i lepih stvari. I na kraju, u simboličnom skoku, studenti postaju rudari, koji neće imati samo akademsko zvanje, nego će morati da ponekad zasuku rukave i pomažu kolegama u jami. Zato neka je svim rudarima uvek srećno.